Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava. Iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same, međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje nagrada od 200.000 dinara, a kome će pripasti, saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Kuhinja moga kraja na svom proputovanju kroz Srbiju ove nedelje stiže u po mnogo čemu posebnu i zanimljivu Timočku krajinu. U živopisnom selu Jošanica na domak Soko Banje svoje drugarice ugostiće duhovita i šarmantna Zorica Lazić. Simpatična i pričljiva, Zorica je rođena u Soko Banji, a detinjstva i školskih dana provedenih u obližnjem selu Žučkovac, odakle su joj roditelji, seća se sa velikom radošću. Detinjstvo je bilo bezbrižno, moji roditelji su bili imućni u selu, tako da nisam oskudevala ni u čemu. Zorica je roditeljima pomagala u održavanju domaćinstva, ali su joj, ističe, školske obaveze bile na prvom mestu. Posle osnovne završila je i gimnaziju. Nakon toga upisala ekonomski fakultet koji nisam završila. Požurila sam da se udam, ali naravno da se ne kajem zbog toga. Verovatno je to sve tako trebalo i da bude. Sigurno, budući da ona i njen Daniel, rodom iz Jošanice, već decenijama u braku uveliko koračaju ka zlatnoj svadbi, okruženi potomcima. 42 godine smo u braku. U jednom solidnom braku, dobro, imamo dve ćerke, dva zeta, tri unuke. Iako im kćerke sa svojim porodicama više ne žive tu, Lazići sa ponosom kažu da se sa zetovima odlično slažu. A Zorica se seća da su i nju Danielovi roditelji svojevremeno prihvatili kao svoju. Za to vreme je bilo normalno da Snaja bude u dobrim odnosima sa roditeljima svoga muža, tako da sam ja to sve stigla da uklopim i da sve bude onako kako treba. Zato se to tako i održalo ovih svih godina. Održalo, pa i dalje traje. A supružnici su, povremene u braku ipak uobičajene sitne nesuglasice, lako prevazilazili. Ima tu suprotnog mišljenja, ali na kraju se usaglasimo. Bude ono malo varničenje, ali opstajemo. Naravno. Vredni i radni Lazići sa puno pažnje zajednički održavaju veliko i zaista besprekorno uređeno domaćinstvo. Kod njih je sve u etno stilu, a kao poseban detalj izdvajaju se stare narodne nošnje koje su deo porodičnog nasleđa.
To su sve stvari koje su ostale od naših predaka, od dede, babe, moga muža ima nekih koparana, to su kaputi koji se tako zvali suknenih, ima suknenih pantalona, ima suknji vunenih ili kučinjavih od baba njegovih, stare su možda 100 godina. Mislim da je to u današnje vreme jako potrebno da se vidi kako je nekada bilo, da zadržimo znači tu tradiciju. Tradicija se čuva, a glava kuće veliku pažnju posvećuje prostranom dvorištu, prepunom najrazličitijeg i vidi se vrlo brižljivo negovanog cveća. Moram da pohvalim mog supruga, on se brine o uređenju dvorišta. Svaki gost koji dođe, on vidi domaćina od kapije. Ja sam to čuo od starih ljudi, pa evo i ja pokušavam na neki način da tu tradiciju prenesem i mojim mlađima. Danijelova nežnija polovina je ponajviše zadužena za održavanje malog voćnjaka i povrtnu baštu oko kojih uvek ima posla. A tu su i životinje kojima je ona naročito posvećena. Tiko, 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 pak, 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 pak. Evo moje kokice zlatne, moje plovke, da ja njih malo nahranim. Pored koka i plovke imamo još zečeve. Domaće imamo koze i svinje. Ja volim eto da se posvetim ovim životinjama, tako su ljupke i mile. Jesu, ali i one zahtevaju svakodnevni angažman, što Zorici priznaje uopšte ne pada teško. Pored svega toga, Lazići se već dugo bave i seoskim turizmom. I to je nešto što im je ne samo dodatni izvor prihoda, već i svojevrsni hobi. Na taj korak su se objašnjavaju ponajviše odlučili jer je njihovo domaćinstvo specifično i po tome što u svom sastavu ima vodenicu koja predstavlja posebnu atrakciju. Početkom 2000. godina jako je to bilo aktuelno, bilo je nepoznato mnogim ljudima još uvek brašno mleveno na vodenici potočari. Danijelovi preci su mahom svi vodeničari, pa je bilo prirodno da i on krene njihovim stopama. I tako očuva ne samo porodičnu, već i tradiciju ovog kraja. Ova je vodenica, po nekom pričanju mog pokojnog dede, tog Drage, nije ortačka, nego se prenosila s kolena na koleno. Tako da je moj otac od njega nasledio, pa sam ja eto od mog oca i do dana današnjeg čuvamo i održavamo i ona eto radi punih 500 godina. Mi smo se trudili da to održimo u tom ambijentu, onakvom kakvom jeste bilo i da ostane u duhu onoga vremena iz koga je i poteklo. U duhu tih prošlih vremena su i neke zanimljivosti vezane za vodenicu, koje glava kuće vrlo rado napominje. Ima obeleže za žene, znači čeketalo koje je u vodenici, to je obeleže za žene. Jer žena koja mnogo priča, šta joj kaže muž ili momak? Kaže, melje kao vodenica, nestaje kao čeketalo. A ima i za muškarca. A ako je vredan, ona kaže, muž mi vredan kao donji kamena vodenica. A u stvari on ne radi ništa, leži, ali bez njega ne može. Tako ni Lazići ne mogu jedno bez drugog. A Zoričin suprug i za to ima duhovito objašnjenje. Pa ne možemo jedan bez drugog, ne možemo. Ja bez nje ne mogu, ja ću da ostanem gladan. A ona, ako ne spremim ogrev, drva i ostalo, ona ne može da spremi ručak. Znači, mora uzajemna pomoć, saradnja, dogovor. To je ona naša narodna, dogovor kuću gradi. Tako je. A podrazumeva se da domaćica svakodnevno i sa radošću kuva, iako kada se udala, priznaje, nije bilo tako. Kad sam se udala, ja sam jako malo znala, mama me je uvek štitila, sve mi je spremala, naravno. Ali posle sam postepeno od sve krve nešto, malo sam se priučila. Vremenom je naravno naučila sve, od slanih do slatkih specijaliteta, trudeći se da sve što sprema bude zdravo i domaće. Pre svega hleb od pšeničnog brašna, jer najviše se melje pšenica u našoj vodenici. Sve ono što ima u našem domaćinstvu, što može da se proizvede u našoj bašti. Tako će i današnja svečana trpeza biti u skladu sa njenom domaćom i kuhinjom ovog kraja. A Zorica jedva čeka da ugosti svoje drugarice. Nadam se da će im se dopasti ambijent iz prošlog veka, da će im se dopasti i naravno pre svega hrana koju budem pripremila kad budu došle kod mene. Ne sumnjamo da će se domaćica tako šarmantna i gostoprimljiva predstaviti u najlepšem svetlu.
Zokine saputnice su uveliko u putu. Kombi se polako približava domaćinstvu Lazić, gde su domaćini već spremni za doček. Na lepo postavljenom stolu je veliki izbor najrazličitijih slanih peciva. Pohovani kačamak, punjena jaja, rolati, a tu su i već na oko primamljivi slatkiši, prvenstveno oni tradicionalni. Spremno je i lepo aranžirano voće, kao i osveženje. Domaćini zadovoljni, a gošće koje upravo stižu će prva recitalom pozdraviti najstarija unuka Lazića, preslatka Neda Kostić. Evo ih gošće kojima je već prvi pogled na dvorište domaćina izazvao osmeh zadovoljstva. Skapija nas je očaralo njeno dvorište. Baš etno dvorište. Ima toliko primeraka cveća da ja nisam znala gde prvo da pogledam. Cvijeće, ja ne znam koliko vrsta ima, preko 100 vrsta cvijeća. Jedna pesma za dobrodošlicu. Vaš dan. Danas zbog vas sija sunce. Zbog vas miriše cveće iz bašte. Danas pevaju ptice i nebo je plavo za vas. Danas sviraće se pesme vaše, a vi osmehe delite svoje. Nektarom puniće se čaše vaše, cveće je za vas rasulo boje. Za vas je lepotom obojan ovaj dan. Sreća obasjava poglede vaše. Danas se ostvaruje vaš san. Od danas su sve pobede vaše. Ja moram da je poljubim. Ali ti si najljepši cvijet ovde. Jeste. Neda je zaslužila poljubac i aplauz svih Zokinih drugarica, koje su bile zaista oduševljene ovakvim dočekom. Sam doček me prosto očarao. Zadovoljne, dame su pohitale da se što pre pozdrave sa svojim domaćinima. I ona lepa devojčica što nas je dočekala. To je moja unuka Neda. A ovo je moj suprug Daniel, inače sada poznat u kraju Vodeničar. Želim da vas u ime moje porodice pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu sa željom da se poslužite sa ovim džakonijama, a posle toga da idete u Vodenicu da vidite, pošto ste mi rekli da sam Vodeničar, da vidite Vodenicu kako radi. To će im sigurno biti zanimljivo, kao i posluženje koga su se odmah prihvatile. Ovde imate slaniše i slatkiše, uglavnom od brašna, integralno pšenično, koje je mleveno na čuvenoj toj našoj Vodenici. Kolačicu takođe od integralnog brašna. Mislim da niste sve imale priliku da probate takve proizvode, pa želela bih da vidim kad probate kakve ćete utiske da imate o tome. Čućemo vrlo brzo šta kažu gošće. Ovo što se slađa služi, to je integralna pita, savijača sa koprivom, sirom i jajima. Svaka je na ovom stolu našla nešto po svom ukusu. Baš je ukusan ovaj kačamak, nisam do sad probala pohovani. Taj pohovani kačamak je specijalitet ovog kraja. Ja spremam kačamak, ali pohovani nisam do sad spremala i stvarno je bio ukusan. Pita od integralnog brašna sa koprivom i sirom. Ukus je bio fantastičan i neobičan. Nisam to jela do sada, tako da mi se mnogo sviđalo. Uglavnom je preovladavala hrana od integralnog brašna. Ja takođe spremam kod kuće od integralnog brašna, ali to se ne može poraditi. A ovo šta vam je ovo? To je baklava. Sada će Marija to da proba, pa da čujemo utiske. Probala sam onu baklavu koja je bila fantastična. Posluženje jeste fantastično, ali nije jedino što je interesovalo dame. A gde vam je Vodenica? Vodenica je tu, što ja kažem u žargonu, u sobi. Znači, tu u sobi Vodenica? Vodenica u sobi, tu je i ženica, tu se melje i pšenica. I sve na dohvat ruke. Tu su moje muke. Zorica i njen suprug su predivni domaćini, šaljivi, imaju dosta dosetki i umeju da razvesele svoje goste. Daniel je od srca nasmejao Zokine drugarice koje nisu štedele komplimente za njene slane i slatke džakonije. Ja ću da probam vanilice. A ove kiflice? Ne mogu da... Kiflice su od običnog brašna. Taj brown deo je sa kakaom, inače se prelivaju sirupom od šećera. Ja ću Lenju pitu da probam. Vama je to sad neobično, zato što to brašno ima, same ćete da zaključite, drugačiji ukus u tim slatkišima, kolačima. Ovde sam prvi put probala lenju pitu, za koju sam mislila da je pravljena mlevenim orasima, a zapravo je u pitanju integralno brašno.
ovo njeno iz ovodenice, sve je slatko, kao da je pošećereno. E kako si mesila vanilice? Imaju neki ukus? Obično svinjska mast, brašno, jaja, to je to. Vanilice su bile jako lepe, napravljene su baš onako na onaj tradicionalan način, s mašću, kao što su pravile nekad naše bake. Gospodje Zorice, kad si pravila ovaj sok od kupine? Ja ga nisam probao, zato i ne znam. Pa jedne noći dok si ti spavao. Ja ovo nikad u životu nisam radio. Pa vidim, da. Baš očito se vidi. Pa nisam verziran za sokove. Strašno. Muž od naše Zorice je duhovit čovjek i interesantan. Uz Danijelove dosetke i ukusne Zokine zalogaje, dame su zaista uživale u ovom dočeku Lazića, a u to je stigla i Vesna Milosavljević iz turističke organizacije Soko Banja. Dobar dan. Dobar dan. Ja vam želim dobrodošlicu u ime turističke organizacije Soko Banja pre svega. Mislila sam da prvo idemo na izlet, ali s obzirom da sam čula da hoćete prvo da vidite vodenicu sa domaćinom, onda idemo u vodenicu, a nakon toga idemo svi na izlet. Može? Može. Ajdemo. Eto, dogovor pao. Dame će sa domaćinom, znači prvo da obiđu porodičnu vodenicu Lazića, smeštenu u sklopu kuće. Evo, ja ću sada nešto ukratko da vam kažem o vodenici. Mada u vodenici se dva puta priča. Jedan put kad ovo čeketalo radi da se ne čujemo, a drugi put kad njega učutkamo da može da se čujemo. Vodenica je namenjena za mlevenje svih vrsta žitarica. Pšenica, kukuruz, ječam, raž, ovas. Trenutno se melje pšenica za integralno brašno. Zorici omiljeno. Vodenica je stara dva veka. Po zvaničnom planu koji posedem je 1888. Tad je nacrtano, znači domaćinstvo i gazdinstvo, a po pisanom dokumentu koji posedem je 1821. godina. Trenutno je ovo jedna od najstarih vodenica u Srbiji. Inače, nekad je u ovom selu bilo 37 vodenica. Sada je ostala ova jedna. Zašto je ostala? Ostala je što je karakteristično to da su sve vodenice ortačke. Od dvojice pa naviše ortaka. Ovde nije bilo ortaka. Prenosila se s kolena na koleno porodično. Sve vodenice su na reke i na potoke, odvojene od domaćinstva. Vidite da je ovo neko remek delo gde se nalazi u sklopu porodične kuće i što sam ja malo čas vama i rekao da je u sobi. Evo vidite da je u sobi. Ovo je stvarno prvi put da vidim da vodenica stoji u sred kuće. Da li se integralno brašno dobija od celog zrna? Evo može da vidite, znači pšenica, celo zrno, dobija se brašno. Evo ovde može da vidite, ovo je prosejano brašno. Slobodno dođite da vidite, pipnite rukom, a ovo vam je projno brašno. Dragica je naravno prišla da se uveri u reči domaćina, ne krijući koliko joj je ova poseta vodenici zabavna. Njen suprug je mleo brašno na licu mesta da nam pokaže, što je bila stvarno prava atrakcija. Šarmantni domaćin je Zokinim drugaricama ukratko približio posao vodeničara, pa one sada, predvođene Vesnom, kreću dalje u obilazak ovog lepog kraja. Njihova domaćica je u kuhinji. U pomoć je pozvala svoju komšinicu Draganu, a prvo što njih dve spremaju je upravo huk sa vodenice. Pripremat ćemo projaru. I to onu koju Zoka najčešće pravi, sa koprivom. Za početak Dragana će da umuti dva jajeta, cela, a Zoka se prihvatila koprive. Evo, zato sam ja uzela ovu rukavicu da bi seckala koprive, da me ne žare. Dragana sada umućenim jajima dodaje domaće kiselo mleko. Još malo mućenja, pa... Sad dodajem ulje i još malo mutim, onda dodajem brašno. Evo i njega. Sad dodajem malo soli. U testo za projaru sada stiže i malo vode. Došao je red na koprive. Na koprive. Evo, pomoći ću ja, Dragana, evo, sa seckane koprive. Sve se to zajedno lepo pomeša, doda se kesica praška za pecivo, zatim i malo belog sira. To je domaći kravlji sir. Zoka dodaje, Gaga meša. Sada ćemo projaru da izlijemo u fleh i odnećemo na pečenje.
i jasno. Testo za projaru ide u pleh i... I time je priprema mog predjela gotova. Bez pomuke i u četiri ruke, predjelo spremno. U kuhinji sve po planu, a Zokine drugarice posle kraće vožnje stižu u centar Jošanice, gde će obići neke od najznačajnijih i najstarijih svetinja u ovom kraju. Dame dočekuje protojerej otac Ljubomir Jovanović. Mi se danas nalazimo u hramu Svetog velikomučenika Dimitrija koji je napravljen 1899. godine. Ovu crkvu podigli su sami meštani Jošaničke banje, za koju se veruje da postoji još od 3. veka. Hram je skroman, ali ima veliku svoju značaj zbog toga što velikomučenik Dimitrije predstavlja jednog od velikomučenika ljudi koji se nisu lako odrekli Hristove vere, nego se baš kao poznat čovek koji je bio sposoban u vojnim veštinama bio izložen takvim mučenjima da to čovek i ljudsko biće ne može da izdrži. Međutim, uz pomoć Božiju, on je to sve izdržao i u svojoj 28. godini izgubio život. Eto tada, znači na kraju 3. veka, on se pominje i dan danas imamo mnoge crkve posvećene njemu i mnoge manastire. Sve što vidite ovde u ovoj crkvi je originalno, osim ovog poda koja je naknadno urađen. Nakon što su saznale nešto više od nastanku ovog hrama, otac Ljuba, kako ga svi zovu, se mudrim rečima obratio damama, što je njih posebno dirnulo. Mi smo deca gospodnja, Bog ne pravi razliku da li ste ovakvi ili ste onakvi, nego nas gleda kroz naša dela, koja činimo i kako činimo. Moramo da budemo staloženi, smireni i da tu neku smirenost gajemo u našim srcima, u našim dušima i širimo tu božansku ljubav koju Gospod bezgranično deli ovako svima i samo malo traži od nas da se malo popravimo. Slažem se šta je rekao otac. Treba da se poštujemo, da je Bog rekao da treba da se poštujemo i cenimo uzajamno. Jer vera nije bitna, samo čovek da je sa čovekom dobar. Pažljivo slušajući oca Ljubu, dame su potom saznale ponešto i o obližnjem hramu posvećenom uspenju Presvete Bogorodice. Crkva je rađena 1396. godine, 6 godina posle Kosovske bitke. Saznao sam da su to naše vojvode koje su se vratile, znači žive sa Kosova, dolazili u ove prostore u lov i onda su napravili duhovni centar koji evo zrači kao najstarija crkva na teritoriji naše Timočke eparhije. Tri puta je bila paljena i sva tri puta se sačuvala, prvi put zahvaljujući Hajduk Veljku, pa onda za vreme Balkanskih ratova, pa za vreme Drugog svetskog rata i tako dalje. Po predanju, ta crkva prvobitno datira još iz 11. veka i vrlo je specifičnog izgleda. Zidana je od kamena sa uskim prozorima i bez kupole. Rađena je od tesanog kamena sa majdana koji je ovde, nedaleko odavde. Vidjet ćete, ima tamo i nekih crvenkastih kamenova koji podsjećaju na te vulkanske kamene koji se nalaze nedaleko na ovoj planini našoj ovde Bukovi, koja je u skladu sa Rtnjem i sa Ozirom planinom u ovoj kotlini Banjskoj, nalazi se tamo i odatle je vjerovatno vučen i donošen materijal. Inače, korišćen je materijal bez grama gvožđa. Upravo zbog svog neobičnog izgleda, ova crkva spada u red najposećenijih u Srbiji, naročito na dan slave koja se obeležava 28. avgusta, pa su gošće poželele da i nju izbliza osmotre. Pri ulasku u hram uvijek se lijepo osjećam. Tu imam osjećaj da sam bliže svojim najmilijim koji su se upokojili. U ovom starom hramu koji su dame sa puno pijeteta obišle, posebnu pažnju plene freske i nesvakidašnji ikonostas, na kome je lik Isusa Hrista prikazan kao dete, potom kao odrastao čovek i na kraju kao starac. Taj motiv se retko sreće u srpskim bogomoljama, a simbolično predstavlja Sveto Trojstvo, Oca, Sina i Svetog Duha. Prezadovoljne što im se pružila prilika da obiđu ovaj svojevrsni crkveni kompleks, istorijski izuzetno značajan, devojke polako kreću dalje. Oče, hvala vam na divnoj priči, hvala vam na svemu što smo čuli danas, a mi i dame idemo dalje u obilazak. Hvala i vama što ste bili, srećan vam put. Prijatno. Hvala, hvala. Gošće će dalje u obilazak, a u kuhinji njihove domaćice već se počelo sa pripremom glavnog jela, iza čijeg naziva seoska idila se krije... Mučkalica sa svinjskim mesom, pečurke idu uz to
Crni luk, kopriva je neizostavni deo svakog mog jela, maltene, pa i ovo. Evo, Dragana već secka crni luk. Zorica priprema meso. Često kuvam tako jela na otvorenoj vatri u tim zemljanim posudama. Evo sad, pogotovo za moje drugarice, mislim da će im se dopasti ukus ovog jela. Verujemo da hoće. Domaćica i pomoćnica nastavljaju sa poslom. Dragana je nakon luka iseckala šargarepu, na redu su vrganji, a kod Zorice je kopriva. Evo, gotova je i kopriva, znači sad možemo da počnemo sa ređenjem u loncu. Znači prvo da podmažemo lonac, hoćeš ti to da uradiš? Evo, sad će to pomoćnica. Zemljana posuda se dobro podmaže sa svih strana. Masa ravnomerno rasporedi na dnu lonca, a zatim se stavlja i u komadi mesa. Evo, stavit ću ja meso. Stiže svinsko meso, krupnije sečeno. Nakon toga Dragana će da poređa luk. Evo crnog luka. Zatim malo soli. Preko šargarepe idu pečurke. Evo ih sada pečurke i šargarepa. Potom malo mešavine suvih začina. I... Evo sad ćemo da stavimo i koprivu. Tako da je ovim sve naređeno u loncu, poslagano, prelijemo prvo domaćim belim vinom i dodat ćemo nešto malo vode, zatvorit ćemo lonac poklopcem. Dragane, molim te, dodaj poklopac. Evo ga. Glavno jelo će se krčkati na otvorenoj vatri i to je sve. Zokine drugarice su i dalje u obilasku ovog kraja koji se, naravno, ne može zamisliti bez posete obližnjoj, nadaleko čuvenoj Sokobanji. Sokobanja, Sokograd, dođi star, odeš mlad, je napisao Branislav Nušić, i to zaista jeste tako. E sad, što se tiče samog naziva Sokobanje, postoje više legendi i priča. Jedna od njih je da je sin gospodara Sokograda jednog dana krenuo sa svojim konjem u lov i kako je u jednom trenutku bilo jako nevreme, on je pao sa konja, malo se onesvestio i nakon toga kad se probudio, nije znao gde se nalazi i u jednom trenutku je video sokola na nebu kako leti i odlučio je da prati sokola kuda ide i on ga je vratio nazad do Sokograda, pa je onda gospodar Sokograda u zahvalnost sokolu svojoj tvrđavi dao ime Sokograd, a na osnovu toga je i Sokobanja dobila ime. A postoji i legenda da je ovde bilo stanište vrlo retke vrste sivog sokola, da su jedino tu postojali. Glavna atrakcija ovog grada je takozvani Amam, sagrađen još u 15. veku. Više puta je renoviran, prvi put je to učinio knez Miloš Obrenović. Ima muzejsku vrednost i ponosi ovog banjskog lečilišta, o kome će damama nešto više reći Vesnin kolega, direktor turističke organizacije Sokobanja, Ljubinko Milenković. Pre svega, dobrodošli u Sokobanju, dobrodošli u, evo, ovo jedno velelepno zdanje koje je pod zaštitom države i kulturno-istorijski spomenik od velikog značaja, ali je veoma važno da je i dan danas u funkciji posle pet vekova, više od pet vekova od izgradnje. Zanimljivo je da je ovo kupatilo podignuto na temeljima starih rimskih termi, što se u pojedinim detaljima i sada može videti. Ovo je ženski amam. Dno u bazenu je autentično i iz rimskog perioda. I ovo je zapravo epicentar i srpskog banjskog i srpskog turizma uopšte. Naime, 21. juna 1837. godine na nalog knjaza Miloša Obrenovića napisan je prvi zvanični turistički vaučer kojim je jedan gost iz Kragujevca upućen na upotrebu lekovite vode u Sokobanju, baš ovde u ovaj amam, i tada je otpočeo organizovani turizam u našoj zemlji. Sa leve strane, ispod one druge kupole, videli ste s polja kad ste ušli, tu je muški amam. Pored njega je i kada knjaza Miloša Obrenovića, a preko puta mama imamo i Milošev konak, gde je boravila administracija Kneževine Srbije tokom njegovog boravka. Ili Miloš Obrenović dolazio u Sokobanju svake godine i ostajao po tri meseca i selio je celokupnu administraciju Kneževine ovde u Sokobanju, tako da je Sokobanja u to vreme, kada je on boravio u banji, funkcionisala i kao prestonica.
Sa koje dubine dolazi ova voda? Dolazi sa 400 metara dubine, zbog toga i bogata mineralima, jer voda skuplja minerale i na svom putu, ne samo na izvorištu u dubini, nego na svom putu do... I glavni izvori su baš ispod Amama. Da li se možda zna koja je temperatura dole kad sa polazne tačke? Ona je stalna. Ona je stalna na 47 stepeni. Tako je i u bunaru, tako je i ovde. Ona se ovde rasklađuje vodovodnom vodom jer bi bila pretopla za naš organizam. Sljedeći put kad dođem, sigurno ću se okupati. A kako sam se unutra osjećala, najradije bi ostala. Ljubinko je udovoljio znatiželji Zokinih drugarica, koje se sada spremaju za pokret. A da im je ova poseta izuzetno prijala, videlo se i po tome što su po izlasku zastale da naprave nekoliko fotografija. I sa Vesnom u društvu polako kreću nazad. U kuhinji Lazića Zorici i njenoj pomoćnici je ostalo još samo da pripreme za danas poslednju leptirovu igru. Za desert ću spremati mojim drugaricama palačinke od integralnog pšeničnog brašna iz moje vodenice. Za početak u činiju idu dva jajeta. Cela i kratko se umute. Dragana, dodaj mi čašu vode. Sipaj. Evo, stiže voda. Ja mutim sve vreme. Dodaj mi malo šećera, vrlo malo. Tu je šećer, pa za njim... E sad malo soli, jako malo soli. Potom... Malo ulja. Evo i njega. Dodaj čašu brašna. I to je sve. Biće smesa gotova dok ovo izmešam samo. I mogu onda da se peku. Sve po kratkom postupku. Smesa za palačinke je spremna. Zorica je umutila, Dragana će da ih peče. Kad budu pečene palačinke, namazat ću ih džemom. Nadam se da moje drugarice neće prepoznati od čega je ovaj džem, od kog voća je napravljen. Iskoristila sam kombinaciju crne ribizle, višnje i jagode. Zvuči ukusno. Palačinke se naravno peku po uobičajenom sistemu. Na malo ulja, po par minuta sa svake strane i to je sve. Jedna od omiljenih poslastica svih generacija. Palačinke sa džemom. Sa njihovom pripremom gotov je i kompletan današnji ručak. Sve po planu. Gošće su uveliko u putu, pa Zoričina kćerka Slađana evo već privodi kraju postavljanje stola. Zanimljivo dekorisan narandžasti stolnjak, salvete i čaše u tonu, osveženje na mestu, kao i ono obavezno, jelovnici i kartice za ocenjivanje. Sve je pod konac i u etno duhu. Evo ih sada i gošće. Vesna ih je dopratila i srdačno pozdravila, a one pune lepih utisaka požurile da se smeste za sto. Drugarice, kako vam je danas bilo na izletu? Jako lepo, jako lepo. Ona banja me je oduševila. Tursko kupatilo je predivno. I park im je baš lep i sve su baš sredili. Za šetnju i za uživanje i za zdravlje. Zato jeste, i kažu dođeš staro, odeš mlad. Da, da. Zato se i zona kupala u Amamu. Pa ne podmladila se. Jeste. Znate šta je ovo? Hmelj. Hmelj. Jeste. Dekoracija je bila lepa, to je bilo u njenom stilu. Sve je bilo prirodno na stolu. Kao što vidite, zdrava hrana, dug život. Bilo bi dobro sada da vidimo šta imamo od te zdrave hrane. Evo vidimo šta nam je naša draga Zorica spremila. Zadovoljne Zoričinim rustičnim ambijentom, dame su spremno pootvarale jelovnike da provere šta je na meniju. Huk sa vodenice. Šta li je to? Pa s obzirom da je njena vodenica, znači nešto je brašno, proizvodi neki iz njene vodenice. To sam ja mislila da je to. A onaj huk, kad se melje, onda se čuje baš onaj huk. Pa s obzirom da je vodenica u pitanju, znači da nešto ovde huči, a šta bi to inače bilo, mlevenje brašna. Što god je, sigurno će biti zdravo i ukusno. A glavno jelo, seoska idila. Šta mislite? Specijalitet njene kuće. S obzirom da smo na selu, pretpostavljam da tu ima i mesa. Šta sigurno, mislite? Sigurno ima mesa. Da, sigurno. Biće i mesa. Poslastica, leptirova igra. Vrlo zanimljiv naziv. Slažemo se. Nešto šareno. Po nazivu kao da je nešto lagano, a opet integralno brašno. To je tačno. Ili nešto u obliku leptira, ne? Moguće. Videćete.
Pošto su kratko prokomentarisale jelovnik, dame su se evo prihvatile posla. Za početak, kao i obično, beleže svoje utiske o dobrodošlici, ambijentu i dekoraciji stola koja im se odmah po dolasku i dopala. Kako su završile sa prvom turom ocena za danas, tako je stigla iz Okina unuka Neda sa korpicom. Ona će danas ocene bakinih drugarica čuvati na sigurnom. Baš je slatka, kako nam je lepo recitovao. Će neko sok pit? Može. Gošće su se poslužile osveženjem i naravno nazdravile. Pa Zorica u kuhinji može da servira huk sa vodenice. To je moja čuvena projara. Uz projaru ide suvo meso, slaninica, čvarci, sir i za dekoraciju diskretnu kukuruz. Sve jasno. Dva pačeta projare sa sirom i koprivom. Malo suvog mesa. Zatim čvarci. Dva parčeta sira. I kukuruz kao dekoracija. Evo, moje predjelo je gotovo, spremno je za posluživanje. Spremno. Predjelo baš u skladu sa Zokinom i kuhinjom ovog kraja. Jedan od specijaliteta kuće projara, pojačana domaćim mezetlucima i čvarcima. Huk sa vodenice stiže na sto. Ovde je baš sve pravo prirodno. Izgleda smo bilo pravo, ovo je nešto iz mlina sa vodenice. Jeste. Projica sa koprivom. Volite, prijatno. Hvala. E pa, dame, da probamo, da vidimo da ove Zokine proizvode sa njene vodenice. Ovo je sigurno neka projica. Jeste, ali da li je kopriva ili spanać? Da vidimo šta to huči. Kopriva. Jeste kopriva. Sir. Tako je. Meni se čini da je od kukuruznog brašna. Ja se slažem s tobom, kukuruzna je brašno. U pravu ste. Proja je bila izvanredna, bila je sa koprivama i sa sirom. Sir je fantastičan, a ja sireva obožavam. Domaći je sir. Kravlji. Kravlji, definitivno. Kravlji jeste, definitivno. A i domaći su čvarci. Čvarci su duvani, predivni su. Pravi, baš pravi domać. Ukus tih čvaraka je izuzetno lep i moram reći da nisu masni kao naši, baš su mi se dopali. Ali ja ovo prvi put jedem, inače prvi put. Treba se domaćica dobro namoči da napravi ovakve duvan čvarke. Sve pohvale za njen trud. Sve pohvale, samo što to nisu duvan, već obični čvarci. Sitnije seckani. Šta mislite, kako se kopriva stavi ovo brašno? Da li se stavi živa ili se malo popari u vrućoj vodi? Ja je stavljam živ. Ja je obarem. Ovo mi deluje kao da je živ. Sveža, da. Moram da priznam da je jako ukusno. Ja ne umem da se zaustavim. Jeste, ja. Svaka čast. Meni se jako sviđa. Izgleda da je damama baš sve po volji, pa komplimenti samo pljušte. Slanina je bila predivna, prava mesnata i meso koje je bilo dimljeno. Imao je predivan miris i ukus. Hoćemo da ocenjujemo? Ajmo kad je ovako lepo. Samo izvolite. Gošće su lepo zamezile za početak današnjeg ručka, pa sada već mogu da ubeleže i drugu turu ocena. Podsećamo. One boduju ukus, miris i izgled sva tri jela pojedinačno, usput vodeći računa o poreklu i originalnosti svih korišćenih namirnica, kao i o načinu na koji su one iskombinovane, pripremljene i servirane. Devojke su svoje završile, pa još jednom stiže Neda da pokupi kartice. Preslatka Zokina unuka je bila brza, pa njena baka u kuhinji već može da servira i glavno jelo. Za početak na tanjir ide meso sa povrćem. Kao salata, kolutići cvekle punjeni rendanom šargarepom i... Za dekoraciju malo ruzmarina. To je to. Nadam se da će moje gošće uživati u glavnom jelu. Verujemo da hoće. Svinsko meso sa povrćem pripremljeno u zemljanom loncu plus zanimljivo servirana salata. To je ta Zokina seoska idila. Ovo je prava seoska idila. Baš je lepo. Jedno čekam svoj tanj. Hvala. Sada ćemo da probamo da vidimo da li je dobra seoska idila. Prelepo. Šta kažete, ja? Hoćemo. Prelepo izgleda. Da. Sad biste mogli da proverite i kakvog je ukusa.
Samo me interesuje, vidi se ima povrće, ima šargarepe, ali luk... A da li je ovo kopriva? E, to sam htjela da pitam. Sad ćemo da vidim. Meso je lepo, meko i sočno. Koliko vidim, tu su i šampinjoni. Jesu. A evo, sada vam stižu i domaće lepinjice. Mislim da je svinjski file. Mekan je, sočan je, samo on tako deluje. Mekano, sočno, lepo, da pojedeš iz jednog daha. A ste probali ove cvetiće kao iz njene bašte? Povrće od koga su i jeste iz njene bašte. Cvetiće su ukosni, a i lijepo izgledaju. Meni se uglavnom jelu najviše sviđao dodatak cvekla sa rendanom šargarepom. Izuzetno je išlo uz meso. Biće da je Zoka i sa glavnim jelom pogodila ukus svojih drugarica, pa su i sve snage prionule ne nalazeći mu mane. Šta smo rekli za meso, čega je? Ja kažem da je svinjsko, premijem ili topi svinjsko su. Ili čuretina neka. Ja se dvomim između čuretine i piletine, svinjsko ne. Da, piletina sigurno neka. Nije ni čuretina. Da li čurka, da li piletina, međutim, bilo je dobro spremljeno svinjsko meso. Mekano, ukusno, sa puno povrća, zato se nismo mogli ni usaglasiti šta je. Neko lagano svinjsko meso. Pa svinjski file, kao što je Tomka i rekla. Tomka je bila u pravu. U svakom slučaju, ovo vaš prija. Što se vidi po mom tanjiru, lagano se prazni. Zorica je ovo spremila, da. Baš majstorski. Ništa manje nismo ni očekivali od Zorice. Naravno. Seoska idila meni se posebno dopala. Kao što je njihovo domaćinstvo lepo, apsolutno je tako i glavno jelo bilo lepo. Zadovoljne glavnim jelom, dame su još jednom nazdravile i prihvatile se posla. Valja ubeležiti i treću turu ocena za danas. Porcije jesu bile standardno za kuhinju moga kraja, malo obilnije. Ali i gošće su demonstrirale zavidan apetit. Taman kad su pozatvarale kartice, stigla je i Neda. Kartice sa ocenama će u korpicu, korpica sa Nedom, pa domaćica može da servira za danas poslednju leptirovu igru. Palačinke sa domaćim džemom servirane baš u obliku leptira. Ovo ću malo da ukrasim. Da vidimo. Četkicom, pa sa malo džema da bude u skladu sa imenom. I još malo voćkice iz džema, pa... Na kraju malo oraši. Mleveni. I to je to. Leptirova igra stiže na sto. Palačinke od integralnog brašna, naravno iz Vodenice Lazića, sa džemom od tri vrste voća, sve servirano u obliku leptira i pod adekvatnim imenom, sada već i posluženo. Ja, vidite, leptirić. Ustavite. Hvala. Dezert je bio mnogo lepo serviran, to su bile palačinke u obliku leptira. Od integralnog brašna, da. I ulovano su od ozgo. Da. Već na prvi pogled zadovoljne. Gošće su prionule na palačinke, ali nisu bile sasvim sigurne od čega je džem. Filovano kupinovim džemom. Nije. Ovo nije kupina. Ja mislim da je višnja. Ali ima ovo kinsela. Da ima semenke. Ali ima semenke. Na bobice. Jeste mešavina, a ima i višanja. Ja bih rekla da je mešavina jagode i bobice zova. Sad možda i grešim. Bobice zove. Zove. One crne, crne zove, da. Onda umeju da budu tako malo opore. Bobica crne zove nema. Niko od nas nije znao da je crna ribizla i nismo uspjeli da pogodimo od čega je džem. Džem je od jagoda, višanja i crnih ribizli. Sa pogađanjem se ovoga puta baš i nisu proslavile. Ali da su se lepo zasladile, jesu. Hoćemo da ocenjujemo. Ajde. Hajde. Hajde. Ocenjujemo pa da zovemo Zoricu da je pitamo da. Od čega je bio ovaj nadev i koje je bilo meso. Meso, da. Tako je. Podsećamo, tek kada gošće upišu i poslednje ocene, one za desert, domaćica može da im se pridruži. To je to. Dame su završile, a pre Zoke još jednom dolazi malena Neda sa korpicom. I ona je obavila svoj zadatak, pa devojke mogu da zovu domaćicu. Zoro, Zorule, Zoko! Stiže Zoka, a drugarice je dočekuju, kako je i red, gromkim aplauzom. Evo, dame moje, kako ste mi?
Dobro smo. Dobro. Kako ste se provele danas? Jeste zadovoljne mojim ručkom? Jeste. Kod nje je baš kuhinja mokra je. I u predjelu, i u glavnom jelu, i u desertu. Baš se žena držala one tradicije domaće hrane, lepo spremljeno na starinski tradicionalan način, tako da sve u svemu sve je bilo lepo. Koje meso bilo u glavnom jelu? Svinjski but. Eto, to je rešeno. Imate još neko pitanje? Šta je ovo, od čega je ovo slatko, ove bobice? Od crne ribizle. Zavarala nas je baš Zorica sa svojim džemom. I to ste saznale. Jer su bili duvančvarci? Nisu, to je nešto između. Na takav način su naši stariji pravili, tako i mi pravimo. Mislim, duvančvarci se na neki poseban način pravi. Mi ne znamo taj recept, tako da ovo što napravimo, to je to. U našem selu se spremaju čvarci na drugačiji način. Mislili smo da su ovde duvančvarci u pitanju, međutim, samo je sitnije seckana slanina, pa su tako ispali. Evo, ja sam spremila za vas poklone. Sve kako tradicija kuhinje moga kraja nalaže. Dame su dobile zanimljive dekorativne teglice, čajeve i druge domaće proizvode Lazića. Ali šta je ovo? E, to je specijalitet kuće. To vam je spremio moj suprug, vodeničar Brka. Hvala puno, hvala. Dobili smo predivno brašno od vodeničara koje ćemo da iskoristimo i verovatno da ćemo da dođemo ponovo po još, jer je stvarno dobro. Mislim da je to pečat ovog domaćinstva i ove vodenice. A gdje nam je vodeničar Brka? Evo, tu je spremanje da vas pozdravi. Stiže Brka vodeničar sa još jednim iznenađenjem. Da bi ulepšili sve ovo, tu je naš harmonikaš Aca. On će da osvira za vas i za sve nas neku pesmu vezano za Zoricu. Izvolite. Daniel standardno duhovit, pa gošće ne mogu da sakriju osmeh. Brka nas je sve oduševio na kraju večeri. Prijatelj Lazića je došao da isprati dame koje će ovu posetu Jošanici sigurno još dugo pamtiti. Brki, hvala na posebnom raspoloženju. On je baš duhovit. Mislim da Zorica nikad nije dosadna sa njim. Oduševljene obilaskom ovog kraja, gostoprimstvom duhovitih Lazića i Zokinim tradicionalnim specijalitetima, one uz pesmu završavaju ovaj dan u kome su sve do jedne uživale. Domaćini su fantastični, dobri, hrana je bila preukusna, zaista sve najlepše njima. Duhoviti šarmantan kakav jeste, Brka je sam svojoj lepšoj polovini za kraj poklonio pesmu. Brka je Zorici otpevao tako lepo, oj Zorice zorule, da smo se sve oduševili. Oj Zorice zorule, Zoki, Zoki zorule. Nema za snimanje poljubci. Nema poljubci. Mislim da se vole, a kao glume da se ne vole. Drago mi je što su domaćini tako veseli i što se među njima vidi ljubav, poštovanje i lepo druženje. U sjajnom raspoloženju, vesele i nasmejane gošće završavaju ovu posetu simpatičnim Lazićima. Za nedelju dana, kuhinja moga kraja ponovo sa vama.